ostavi, hoću ja da igram, vrati. Pusti me, hoću da igram, to je moja igrica, pusti me. Baš pusti me, vrati. Hoću da igram, ja sam. Ne može, bre, izađi iz sobe. Ej, Bato, šta radiš? Da vidiš da jedem. I ne možeš da mi daš neki dinar, molim te. Stalno mi tražiš pare, idi kod mame i tate pa se obezbedi. Molim te, molim te. Stalno mi tražiš pare, ne dam. Dobro. Gde si krenuo? Časovi mi se završili ranije pa sam krenuo kući. Ne možeš da mi daš neki dinar, stvarno mi treba. Imam, čekaj. Ajde. Pa ne treba mi toliko. Ma, nema veze, ajde. A, ti si najbolji brat, hvala ti. Vidimo se, čao. Joj, Bata, vidi ono drvo što smo se igrali kad smo bili mali, tamo smo se peli, ajde idemo sada, molim te, molim te. Ajde. Ajde, bre, baš ti smotano. Ustani, stalno se udarila. Nogo me boli. Znači, tako bezobrazno, stvarno sam se udarila jako. Ajde, stalno imaš neke glupe ideje. Stani! Stani! Tako, on je rekao da moj film stvarno bio odličan, i meni isto. Joj, vidi ovo drvo! Hoće da se popnem, idemo, idemo! Čekaj, čekaj. Stani, Nađa, plaši se da ne padneš, čekaj. Neću! Čekaj da ti pomognem, stani. Pa pomeri se, mogu sama. Nađa, si dobro, čekaj, daj mi ruku. Evo, evo, joj! Moje koleno! Rekao sam ti da vodiš računa, ajmo se polako kući. Nađa, si dobro. Ma dobro sam, nije strašno. Eto, dobro je. Brže. Ej, Martin, šta radiš? Igram Crasha, valjda vidiš. Daj meni malo. Ne može. Zašto mi ne daš, pa ja volim da igram tu igricu. Sad je moj red, igram. Daj mi. Ne. Daj mi, ostavi mi, hoću ja da igram. Pusti me. Pusti me, hoću da igram, to je moja igrica. Pusti me. Baš mi briga, brati. Pusti me, hoću da igram ja sad, malo, ej. Ne može, bre. Izađi iz sobe. Ne mogu da verujem koliko je sebičan. Dobre, novi rekord, bravo za mene. Gde si, Maki, šta radiš? Evo, igram Crasha. Mogu ja malo? Može. Ajde, to, da to, možeš to, to. Da mi prestigneš. Ajde, ajde. Ajde. O, tako je, brej. Prestižem te odmah. Uzela sam sat. Bravo. Dobre, idemo. Halo. E, za koliko dolazite? Za 10 minuta? Dobro, ajde, vidimo se. Ćao. Koji krš. Nađa, Nađa, dođi. Ej, Maki, šta je bilo? Treba mi tvoja pomoć, dolazi mi društvo za 10 minuta, ovde je krš. Dobro, evo, pomoći ću ti da središ. U, super. Ej, Bato, sve sam sredila. Ko ti dolazi? Miloš i Marko, da igram u Sony. Ej, mogu ja da igram večeras sama Sony? Naravno da ne. Ali što? Pomogla sam ti, sve sam ti sredila. Baš me briga. Stvarno ne mogu da verujem da si tako odvratan. Halo. Ej, za koliko stižete? Za 10 minuta? Dobro, ajde, važi, vidimo se. Ćao. Jao, koji haos, moram da se sredim ovde. Kad bi mi Nađa pomogla. Nađa!
Nađa, kaži baton. Dolazi mi društvo za 10 minuta, možda mi pomožeš srednji ovaj krš. Mogu, Bogu, evo, pomoći će ti ovdje, naravno. Večeras. Miloš i Marko, igraćemo s Ani. Jel mogu da igram večeras s vama? Može. To, hvala ti! Ništa. Ček, sad ću ti nemati bote. Oj, što mi ovo nije jasno. Šta znači uopšte ova reč? Maki! Molim, šta ti treba sad? Molim te, dođi da mi pročitaš ovaj tekst iz engleskog, imam diktat, molim te, stvarno mi treba. Još nisi naučila engleski. Ovo, molim te, pročitaj mi. Ovo ne znaš, si ti normalna. Molim te, ne, pročitaj mi. Ne, neću da ti pomognem. A stvarno mi treba, a što si tako bezobrazan, stalno si samo bezobrazan. Šta znači uopšte ova reč? Maki! Molim. Jel hoćeš, molim te da mi pročitaš ovaj tekst iz engleskog, imam diktat, molim te. Može. Stvarno mi treba. Why do you wake up in the morning and go to sleep at night? Aj se ti probaj. Al taj deo znam. Taj deo znam, ne znam, ovde ima, ovo. The problem is that the body clock doesn't stay the same all through your life. Aj se ti. Sad ja. Da nastavim dalje ili? Dobro. The problem is that the body clock doesn't stay the same through your life. Ekstra. Dobro. E sad idemo dalje. Može. Kapirala sve. Jesam, hvala ti puno, bata, najbolji si. Ništa. Idemo u bioskop. Kad? Za 20 minuta? Pa mogla si ranije da mi javiš. Dobro, ajde, ajde, ako dolazite po mene može. Dobro, dobro, ajde, brzo idem da spremim. Ajde, ajde, ćao. Joj, bože, šta ću sad obučem? Da vidimo, joj, kakav haos je ovde. Ljubičasti duks, nema šanse, nosila sam ga juče. Idemo dalje, samo 20 minuta. Šta je sad ovo? Džemper, ne, ovo se ne slaže, ne može ni ovo. Da vidimo, šta je ovaj crni duks? Ne, flekav je, ne može ni on. Ovo su sve džemperčići, pa nemam ništa, joj. Da li bi mogao Maki da mi da neki duks? Maki! Maki! Šta je bilo, šta vičeš toliko, šta je? Jel imaš mi pozabiš neki duks za večera, stvarno mi treba. Ja nemam ništa da počem, molim te. Ne, stalno flekaš dukseve, ne. A molim te, ne flekam kad sam islekala. Ne pada mi na pamet, ne, uvek ih islekaš i iscijepaš, ne. Molim te, Maki, molim te, stvarno nemaš što da bučem. Ne. A što si uvek takav? Koliko stvari imaš i hoćeš o mene da se ogrebeš, ne može. Idemo u bioskop. Kad? Za 20 minuta. Oj, bože, Marija, mogla si da mi javiš barem ranije. Okej, okej, dobro, ajde, sad ću imati da se spremim što pre. Ajde, dođite po mene pa me zove i izađem. Važi, važi, ajde. Ajde, čao, čao. O, bože, kad me tako pozove 20 minuta ranije, sad ne znam što će to bučem. Ovo, šta bi mogla? Ovo, ne može. Ovo sam nosila juče. Ovo je predebelo. Ja nemam ništa od stvari. Ovo je prekratko. Ovo je džemper. Opet mi se ne slaže. Htjela sam neke armerike, ali mi ovo ne ide u sto. Nemam što da obučem, sve sam dukseve iznosala. A da mi možda Maki pozajmi nešto. Maki! Bato moj, omiljeni, dođi, Maki! Molim. Da li hoćeš da mi pozajmiš neki duks za večeras? Stvarno sam sve iznosila i nemam što da obučem. Molim te, molim te, molim te. Može, može, naravno, koji hoćeš? Onaj zeleni ako ti je tu. Može. Dobre, ti si najbolji brat, hajde donesi mi. Hvala ti! Ništa. Izvoli. Hvala ti, oj, super će da mi stoji. Hvala ti, hvala ti, hvala ti. Ništa. Najbolji si.